I čao ljudi, evo nas u studiju, stigli smo, posle one kupovine, prestavljamo i svaki od protivnika, za sve one koji ne znate. Šta vam mislite, Kagić? Gurne, da li imam šanse, a? Šta vi mislite, da li imam šanse, pišite u komentarima. Pre što pogledate klip, Naco, jesi gledala prošli klip, joj pratiš tu Berinaću. Ja sam, ako niste, vi ga obavezno pogledajte. Biće tu negde. Tako ću se pokani Saki, a ja sam mislim da ja imam šanse. Ajde onda, da krenemo, imam tu svašta nešto, pa da krenemo recimo srkerečan franarek. Vi ste jeli to već jednom, ne znam da ste ovo probali. Mislim da jesmo, što je najbolje. Pa nismo, ovo su kao ove neke za njihove zube. A delo je skupo, realno. Ja mislim da jeste skupo. Može. Moram iskreno da kažem, dvomislio sam između 180 i 220 dinara. Znači, Naco, ti si rekla 225, Saki rekao... Znači, sam se razumio, znači, ko bliže dobije 2, ko dalje dobije 1, ko po ovoj tači dobije 5. Ne. Ko je bliži dobije 1 poen, ko nije 0 i ko je tačno on dobije? Evo, aha, 5, jeste, da, da, pravo, da sam se teba pitan, zaboravio sam. Da ne bi bilo previše ono odvajanje, znači, okej, ja sam upisao u moju tabelicu, zavađam po jedan poen nekom od vas, a taj poen ide goes to Saki. Eo, šampion i dalje. A zašto ide Saki? Zato što ovo košta 64,99. Aj, joj, samo loš. Bio je daleko od 5 poena, ali 1 poen ide Sakiju. A to kao na kilu ili kako? Na kilu, da. Ide na kilu, da. Kilo i 200. Saki kaže 305 dinara. Ovo, 135 na. 135, Saki 305. Pa nije toliko skup ananas. Saki je ekskluziva, a? Ovo, ja sam mislio da je ananas. Samo bogati imaju prilik. Ja sam gledao... A zašto misliš da je 305 dinara? Pa zašto su banane 185? Kila, ali ovo... Ali koliko uzela banana? Kila, ovo je kilo i 200. Ništa, ajde ovako da ne bismo dužili tvoju agoniju, a znaš da si izgubio, 161,97 košta. Tako da... Ja sam mislio da jeftinije, boga mi još. Naco, edge, poen. Vidio, ovo ne znam, video sam ovo da deca jedu, a kontent da niko ne zna, nisam nije znao pošte, pa sam zato uzeo. A šta je ovo? Pa to je neki kao voćni jogurt, mislim da ima na deklaraciji, pogledaj što piše ovde. Jest, jagoda. Saki 36, Naca 47. Bilić, ko je bio bliži? Šta mislite? Pa ja. Misliš da je jeftinije, a ti misliš da je malo ilo? Delujem, da je jeftinije, a? Pa delujem i kod je neki ono. Okej, oni su se složili da je Saki bio bliži. Ovaj poen odlazi Naci, ipak jer ovo košta 87,99. A, joj rođeni, znači vidi, moje deca to neće. 70 grama. Naca je dobila poen. 2-1. 2-1 trenutno za Nacu. E, ovo nisam video baš dugo u prodaju. Jesmo. Mi smo ovo nedavno, mislim nedavno, prije par meseci kupili, ali se nijem ništa. Jeste i trešovali ste jedno i ja volim ovo. Oranžada! Ja sam stavio 86 dinara. Još 60. Cena ovog proizvoda je 76,99, znači sad je bliži. Ali ono foto finish, to je bukvalno ono 6 dinara. Dobre, tako da i 2-2. Neizvestno se vraća u igru. Pa tela sam da stavim, prvo 75. Idemo na nešto malo što mi je jestivo. Bože, sačuvaj, znači nemam predstavu. Tečni sapun. Aloe vera, uzio sam taj kvantum da je neki tensijalni, ne znam. Aloe vera to, kao hidrirano. 192 dinara. 192. Stavila 120, to je rekord. Naca je stavila 120. Mislim da je 120 baš malo. Za litru. Reću da Naca prelazi u vodstvo. A ovaj sapun košta 149,99, znači Nacu nisi bila daleko. Da li je neko žedan? Ja. Ja ću da stavim pen, ajde. Ali pazi, ako pogodite, znači tačno, sad ne morate u zarez, evo, zarez vam praštam. Aja. Ali 5 pojena dajem onom ko pogodi. Nisam, ajde. Početni broj. Oooo. Evo ovako. Ambiciozno. Da vidim, Naca 19, Saki 29,99. Evo ovako. Samo da objavim da u ovom krugu, u ovoj rundi, dodeljamo 5 poena nekom od njih. Meni, znam da je meni. Nekom od njih, e sad samo želim da vidim šta oni misle kome. Ma ja sam 100%. Ajde, ti sigura da je tebe? Pa sigurno. Ti Saki šta? Ja nemam poena. Šta misliš? Ne znam, ja sam koliko to pritam. Pazi, znači 5 poena ide nekom u ovoj rubi. 5 poena ide Naci. 19,99, ali praštam, malo praštam. Praštam tih 99. Samo nešto. Ti je moguće ovo, brati? Šta mislite, znači... Oooo, Saki brzo. Brzo potezno je donao odliku. Ajde. Da sam staviti više, ali ajde. Oooo, ovo će biti napet. Ovo smo blizu, da, baš.
167 dinara. Ali ne znam da li to preš? 167, nonaci 170. Ja, u blizu, znači ono, niko nije pogodio, znači nemam, tačno ono, nemam 5 pojena. Ali ste blizu, da vidim samo još jednom. Ženska intuicija nije loša i opet se pokazala kao dobra. Nacija dobija poen zato što ovo košta 199,99. Znači 200 dinara. Ovo odvala me, brate. Znači, ali svaki ajde nemoj... 7,2. Nemoj... Posustajati. Ona pogodim sledeće dva proizvoda u dinar. Evo vidi ovo. Da bi se povratio nazad. Ovo je neko šta, bademovo mleko sa... Bademovo čokoladno mleko, pazi ovo. Kad pišem, toliko me zanima šta ovo piše. Toliko nekako ti opet lakše kao što drugi misle. Ajde, ovako ću neki da život. Oooo. 360 saki? 130. A ne, ja sam ovo uzela. Kakva razlika između dve cifre, šta? Ja sam bliže. Kako da je to skupo? Ovo je jako skupo, da. Jezdi, ja želim koji da daš litru mleka. Baš je velika razlika, pazi, između vaših cifara. Sad šta mislite, onako, ko se... Ja isto nevim da to toliko može koštati. Ja sam sigurna. 360 dinara litra mlijeka. Sigurna sam da košta preko 300. Da su muzli ne znam šta. Pa badem. Da, ali ovo stvarno može da vredi te pove što Naca kaže. Ej, bolje nego ono kokosovo. Kao redka... red... Voda skakala. Da, voda skakala. Žalim ljude koji daje pare na ovo. A znaš koliko para daju za ovo? Koliko? E, to je pitanje za milion dolara. 419,99. Ovo je neki Lidlov tik-tak. Zove se Bilki, šalim se, nije Bilki, nego Bilki. Kao Bilki Bilić. Kao, za malo, ali Bilki. Šta mislite koliko košta? Ja ne znam stvarno koliko košta redan tik-tak, zaboravio sam, danas sam to kupao. Ja sam stavila nisku cenu. Naca, 23 saki, 23,99. Evo, ovdje ćemo gledati zarez. Neko je pobedio za zarez. Šta mislite, a? Saki! Znam da je to raka. Vrsti matematičara. Nije fair! Ovaj proizvod košta 37,99. Neka sam i ja dobio jedan bod posle 1, 2, 3, 4, 0. Znači, žao mi, ali svaki je dobio poen. Pa dobro, ja sam mislila da je u bod tačno, da je dobio 5 poena. Ne, nije tačno. Naca vodi dalje 10,3. Daću sve od sebe, Bilke, sada. A nemojte mi sad tu mračiti. Ajmo ovako, ovo se u žedniku uglavnom ne kupuje, jer ono, većina ljudi ima svoje, pravi svoje. Moram ja staviti 99 da ne bude pot. Kako se znala da ću ja staviti 99? Što si stavio? Stavio sam 212,99. Ja 180. Sad ću vam reći, koliko je 212? 212, Naca 180. Viš kako im radi ta taktika sa 99? Ona je faktički 181, a on je faktički 213. Ali ti si pročito 180 i ovo si pročito 212. Oni 99 zaboravimo. I onda Gorane? I onda, Naca, dobijaš jedan poen. Kako je to moguće, brate? Šta je 140? Zašto je 146,24? Nalaže život, brate. Ovo je proizvod koji Naca ono baš voli. Ali ovaj, ne znam da li je jel. A fejk! To je iz Lidla. Vidjet ću iznenadi nas. Koliko si stavio? 61 dinar. Ja 52. Super je, brate. Fino. Dobro sam. Jelena. Nije to medved sa rogovima. Probaj. Pa tu ste negde. Ali je Naca bliža. Ej, Naco, nisi. Ovaj put nisi. Krećem u strejk. Ovaj put nisi. 69,99 je. Opa. Krećem u strejk. Sad sam se fokusirao maksimalno. Evo još jedan proizvod koji nikad nisam probao. A, brate, nije. Evo, prilike. Energy Happy Water. Srećan si kad je popiješ. 59 dinara. 63. Ovo košta 66,99. Oh my god, brate! Znači opet Naca i to za baš onako nijansu. Ajde ovako. Ovo je na merenje. U Lidlu sam u Zagrebu. Nemam ideju. Kaže Naca 13 dinara, ja kažem 29. Sad ću nima da li vredi. Ja bi bila ne. Ali ovo u čokoladi? Pa valjda nemam pojma. A, onda sam sigurno omašila. Evo ovako, reći ću vam samo prvo ovo. Da, kila košta 6 dinara. Uf. 599,90. Uf, znači ja sam bliži. Mi ovdje imamo 0,056 grama. To znači da ovo sve zajedno ovdje trenutno što smo mi pojeli i što imamo ovo košta 33,59. Tako da svaki... A joj, samo da me krene. Not bad. Ajmo dalje. Svaki voli žvake. Daaa. Orbit u listićima. Ali ovo nisu orbit u listićima. Samo nema reza 36, jel? Moram da kažem da ovaj pa nije Naca. A ovo košta
29,99. Aj, jao, brate. Ubiću se, majke. Ti misli da to pošto? Nisam mislio. Ajmo da dokrećem Zakija. Ne znam u koju kameru da gledam, dve kamere. Bokan kamer, mam preče za mene. Sledeći proizvod, malo nešto zdravije. Smrznute jagode. Kilo, ne, 750, ja mislim. Opa, evo ti, domaćica. Smrznute jagode, čiste jagode, nisu loše, probao sam. Maca, kaže. Dih, šta sam ispalio? 262, 352, 350, evo ako, neko njih dvoje je jako blizu bio. Jako blizu, ali neće da je 5 po 1, dobiti samo 1. Zašto? Zašto 351? Pa nije nego 349,99. I sad idemo nešto malo zdravije. Sok od breskve ceđeni. Ali kad se razmuti s vodom. Bilo kad god. Saki 11, Naca 21. Znači, nisam okupio. U osnovnoj školi smo kupovali. Bokan pio. Jeli, brate, lizeli. Saki 11, Naca 21. Naša pobednički zaslužuje svoj broj, a zašto? Zašto košta 19,99? Neee! Moram da se vratim od prvom, bilit ću da ja što znam koliko košta. Livnovski 7 days. Ajde. Ajmo. To pobeđu. Znaš koji je rezultat trenutno? 15,5 za Naču. Znači moraš dva u glavu i ti si na nuli. Naca je napisala, sad da ga nađem. I pogodila. Saki je napisala. 46,99. Ovo ne znam da sam pogodila, iskreno. Naca, ovog puta, 39,99. Ko je bilo? Da, pa ti. Aha, dobro. E, tugi plaki lajk. Evo, poslednja stvar? Nije, ima još 3, 4. A ne znam, 400 grama. Ovo izgleda. 400 grama. Sa voćem. Svežeg voćnog jogurta. Umar stavite ovo 99, prošli put me Saki zeznuo. Saki 103, Naca 105. Ovo je sad ono, foto finish, ovo sad znojim se ovako, gledam moje broje, a i oni, tenzija raste, vruće mi je. Ovaj proizvod je prošle nedelje bio na akciji, sad nije na akciji, ali nije mnogo skuplje, ali je skuplje. 90 dinara, a? 99,99, znači 100 dinara. Znao sam da treba da stavim 100, znaš što mi je bilo u glavi, stavi 100. Saki je dobio pojeg. Dobro, i još malo proizvoda ostalo, evo jedan Milky Way, isto iz Lila. Svaka ta čokoladica s kase košta isto, znači sve jedna. Koliko ti stavili? Stavio sam 36,99. Ja ću 103, gledam, rekao ljub. Ja sam 29,99. Znači 35,99. Za malo. Bio sam da je tu 34,99. Ko je bliži? Sad. Ja, mi nije dovoljno da pobedim dalje. Ajmo, probaj sad. Aj sad da me... Nemo šta. Ajmo, ja nemam predstavu. Koliko košta šibice? Aj, staviću. 99 dinara. Maca kaže 99,99, dobro, Saki 18,99. 18! Iskreno imao si priliku da uzmeš poena, ali... Imao je. Imao je priliku, ali je baš ovako pocenio, a Maca je zato, brate, ovo... Precijelila. Dižeš kredije, kupim šibice. On je duplo jeftinije, ona je duplo skuplje. Pa opet sam imao bliži. 49,99. Bliži je on. Ne, bliži je Saki, to nije sporno, nego ono, Saki je baš pocenio, a Maca ono, brate, nije smoky, ali liči. Evo, blagio je znači. Znači, 250 grama. 250 grama, da. Da vidimo, Saki kaže 106, Naca 72. On je bliže, ja mislim. Naca je opet bila jako blizu, 79,99. Kokice sa maslacom. Hoćeš mi to večeras peći, Saki? Možda. Inače, samo Saki peš kokice, ja ne pečem. Zato što imali smo neki incident. Recimo, napravo sam požar. Ajde ovako. Ovo skupo? 141 dinara. Aj, ja. 141, 141, aj, ja. Samo ko je bliži, aj. Reci nam cenu, Biliću, umrećemo. Gore od želje da saznaju. 122,99 je cena ovog artikla. Aj, ja sam odnala! Htio sam reći ovaj dan 10 pojena, ali i da dam svaki 10 pojena, sad već nema šanse. Aj, ja. Penalaca vodi 16 naprema 8. Ako mu daš 10 pojena i pogodi, pobedi će, ajde. Mi smo slabi s matematikom. Ajmo, 10 pojena za čokoladu. Koliko košta ova velika čokolada? 300 grama. Ako pogodim sve, daš 10 pojena. Nije. Šta, iz zareza? Da. Dobro, ajde. Evo, ako pogodim sa zarezom, stvarno. Ne mogu da veru, stoliko malo napisala.
Znači 100 grama jedna čokolada je 60 dinara. Stvarno? Pa da, i onda još malo manje treba da bude kad tri kao veće pakovanje. E, Saki onako izgleda kao da mu se srušio cijela svijeta, još nije ni saznao rezultat. 199,99 košta 300 grama mlečne čokolade. Slatko pobednički pojela je čokolada. Saki, tužno gubite piće pojesti ja. Ovo je tablo sa rezultatima, tu su računi kao dokazi. Sve crno na belo. Mislim, ja sam ispao iz ove igre. Meni je žao, mislim da će biti dominator ovdje. Ja sam očekivala pobedu, iskreno da budem, zato što dosta bolje stojim za cenama nego Saki. Saki ima para pa se razbacuje. Imat ćemo još ovo kako hoćete jer mi uvijek volimo da jedemo i da pogađamo cijene i da se zezamo, tako da to je to. Idite na naš shop. Pogledajte kako dobro Goranu stoji ovaj dug. Subrikom slash shop. Bukvalno drugi čovjek. Uz crne farmerke jako dobro ide. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Ćao! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrizač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Ej, dođi sebi. Kad već nemaš kome.